Zdravo, dragi moji. Dobrodošli kod mene na kanal. Da li ste ikad pomešali pastu za zube i so? U ovom kratkom videu pokazat ću vam šta se dešava kada pomešate ova dva sastojka. Sve što vam prvo treba su dve supene kašike kuhinske soli. Zatim u so iscedite otprilike oko 10 cm paste za zube. Da bi se sve ovo pomešalo, dodajte jednu kašiku deterdženta za sudove. Odnosno, ovaj deterdžent za sudove će povezati ova dva sastojka i dobit ćemo jednu finu i kompaktnu smesu. Mešajte dok se svi sastojci ne sjedine. A u međuvremenu, ukoliko se još niste pretplatili na moj kanal, to možete učiniti sada. Potpuno je besplatno, kliknite na zvono i tada ćete prvi dobiti obaveštenje o svakom mom novom videu i savetu. Evo vidite, ovo se vrlo brzo pravi, veoma je jeftino. Ove sastojke uglavnom imate kod kuće. I sada ću vam ja pokazati za šta sve ovo može da se koristi. Ostanite sa mnom do kraja videa. Ova pasta ima neverovatnu moć čišćenja. Sa njom možete čistiti u kupatilu lavaboje, možete prati slavine, pločice, možete očistiti ostale sanitarije, zato što ona uklanja sav kamenac, dezinfikuje površine i ostavlja veliki sjaj. Namažite površinu, ostavite da ova pasta deluje par minuta, a zatim sve isperite sa vrućom vodom. Rezultati su neverovatni i zapanjujući. Evo, pogledajte, stvarno je visoki sjaj na ovoj slavini. Znači, ove sastojke imate u kući, ovu pastu uvek možete napraviti i mnogo je jeftinija od onih ostalih kupovnih sredstava. Dragi prijatelji, ako vam je ovaj video bio zanimljiv, podelite ga sa ostalima da i njima bude od koristi. A možete mi u komentaru napisati i kako vi čistite i održavate vaš toalet i vaše sanitarije. Sve vas puno pozdravljam. Ćao!